Da sve protekne kako treba, tokom maturske večeri, pored škole, razrednih starešina završnih razreda, organizatora zabave u restoranu, određenu odgovornost imaju i pripadnici policijske stanice koji preventivnim radom žele da preduprede neke nemile događaje. Tim povodom juče je u gimnaziji Sava Šumanović u Šidu, a danas u Srednjoj tehničkoj školi Nikola Tesla, održano predavanje za učenike završnih razreda s ciljem da se unapredi bezbedonosna kultura maturanata i očuva povoljno stanje bezbednosti. Kao i prethodnih godina u sklopu akcije Matura, policijski službenici policijske stanice u Šidu realizuju edukativnu tribinu maturantima gimnazije i srednje tehničke škole u Šidu. Cilj ove naše akcije je povećanje bezbednosti učenika završnih razreda srednjih škola, očuvanje povoljnog stanja bezbednosti za vreme maturskih proslava kao i za vreme održavanja drugih školskih manifestacija. U okviru ove naše akcije mi ćemo maturante podsjetiti na štetnost konzumiranja alkoholnih pića, droga, na probleme usled remećenja javnog reda, kao i posebno na bezbedno i odgovorno učešće u saobraćaju, kako bi se čuvali i svoju i bezbednost drugih učesnika. Veoma je važno da dolazak na matursko veče i povratak kući takođe proteknu u najboljem redu i bezbedno, kako za mlade ljude koji su deo ove zabave, tako i za ostale učesnike u saobraćaju sa kojima se budu susretali. U predstojećim danima završetka školovanja i maturskih slavlja, saobraćajna policija pojačat će kontrole saobraćaja u zonama škola, ulice i trgova, kao i u blizini objekata gdje će se proslavljati mature. Biće neprestano prisustvo policijske službe i saobraćajne policije. Apelovao bih na sve maturante, kao i ostale učenike koji završavaju svoje škole, da izbjegavaju konzumiranje alkohola u većim količinama i pogotovo sedanje za upravljač vozila pod dejstvom alkohola, da u takvim situacijama, ako sebe dovedu u to neko stanje, nađu taksi vozilo ili da nađu nekog drugog ko će ih odvesti. Također je vrlo važno da poštuju sve propise, sva pravila koja su propisana za bezbednost u saobraćaju, od korištenja sigurnosnog pojasa na svim mestima, ograničenja brzine, razgovaranja mobilnim telefonom, kao i na ove mlađe vozače koji imaju probnu vozačku dozvolu, da poštuju ono njihovo ograničenje da ne upravljaju vozilom posle 23 časa. Također bih poželeo da čestitam svim maturantima za završetak školovanja i da lepo i bezbedno proslave svoju maturu. I predstavnici škole, direktor, profesori, psiholog i drugo osoblje vode također računa da ovi posljednji dani škole za maturante koji su po svemu posebni budu i bezbedni. Želeo bih prvo da se zahvalim Ministarstvu unutrašnjih poslova i stanici u Šidu pošto su prepoznali važnost ovog pitanja. Zapravo priča o bezbednosti dece nije priča kojom treba da se bavi samo škola, nego čitava zajednica i svi akteri zajedno, i ja im se zahvaljujem ovim putem što su pokazali jednu spremnost da se uključe u preventivne mere. Naravno, prevencija je uvek najbolja, bolje sprečiti nego lečiti neke neželjene posledice. Inače, što se tiče maturske večeri, planirana je za ponedeljak u 19 časova, proslava će se obaviti u restoranu Gurman. Inače, poslednji dan škole je u petak, tako da su učenici planirali za petak biće jedna mala žurka, veselica u dvorištu škole, i nadam se da ćemo ih ispratiti, evo, kao još jednu generaciju mladih i zrelih ljudi. Iskreno se nadamo da će i ove godine matursko veče šidskih srednjoškolaca, kao i prethodnih godina, proteći bez problema i ostati u njihovim sećanjima kao jedna divna uspomena iz srednjoškolskih dana.